dan, poštovani gledaoci. Još jednu radnu nedelju privodimo kraju. Ovoga petka vodimo vas na jednu dodelu muzičkih nagrada, kao i na jedan nastup. A današnji WhatsApp ukratko izgleda ovako. U Ustanovi kulture Vuk održana je dodela nagrada muzičara džez, zabavne i rock muzike pod nazivom Gotum, a nagrada za rock muziku otišla je u ruke grupe Van Gogh. Koliko su vama nagrade menjale život i koja nagrada je najbitnija? Pa ne mogu, nisu mi menjale život u onom nekom smislu, ne znam ja, drastičnom. Jednostavno to je onako lepo saznanje da neki ljudi ili neke organizacije misle o pojedincima koji se bave svojim poslom kada je kultura u pitanju. Meni najznačajnije, evo, dok sam ovo pričao, kroz glavu mi proleće neka priznanja, na primjer, grad Zemun kao zaslužni građanin grada Zemuna, onda od predsjednika Republike, sjećam se, pre par godina dobili smo, dragi i ja, medalje za doprinos rock'n'rollu i kulturi uopšte kada je Srbija u pitanju. Neke nagrade smo dobijali kao porodica Jelić, jer nekako mnogima je čudno da se braća dobro slažu, a meni je to apsurdna neka činjenica, ali definitivno izgleda da sve ređe i ređe da braća dobro funkcionišu. Tako neke još možda nagrade grada Kraljeva, na primjer, mi smo rođeni u blizini Kraljeva, dragi i ja, pa smo i od njih dobili nagradu, priznanje u stvari, tako da ima puno tih nekih za životno delo. Sjećam se, počeo sam da dobijam već posle 20 godina bavljenja rock'n'rollom, a možete zamisliti sad, posle 60 godina, u tom poslu koliko ima toga što se zovu razno priznanja i medalje. Kako zamišljate svoju penziju i da li je tačno da muzičari ne mogu da ostave mikrofon? Penzija sama dolazi po sebi godinama kada se bavite nekim poslom, o tome stvarno nikad nisam razmišljao. Ja sam jednostavno odlučio i hvala Bogu to se evo i ostvaruje, da u ovim godinama i dalje sam aktivan, rado putujem, izlazim na pozornicu, apsolutno mi nije teško da sviram, iako su to, po rečima mnogih, kompozicije koje sviramo već ko zna koliko godina, ali to su naše kompozicije, ja ih neobično volim i mogu slobodno da kažem da kada je Jug grupa u pitanju, ja sam od prvog dana do današnjeg dana, ja sam sebe proglasio ekspertom za bas gitaru u Jug grupi, jer sam svestan da niko drugi ne može tako da svira kao što ja sviram. Ptica menja gnezdo, a ja ne umem sebe. Jako puno znači nagrada, udruženje muzičara, to nam je prva nagrada, ponosni smo na to, velika čast. Da li postoji nagrada koju niste dobili, a da ste priželjkivali? Naša najveća nagrada je, možda je očekivan odgovor, ali najveća nagrada je da iz albuma u album pratimo svoj senzibilitet i da putujemo od grada do grada i da imamo te zagrade sa publikom, još uvijek. Da li ste zadovoljni gde se danas nalaze džez, zabavna i rock muzika na domaćoj muzičkoj sceni? Svako na svom uspravnom i dostojanstvenom putu, kreativnom, svi zajedno borbi protiv muzičko-stilskog nesporazuma koji vlada današnji. Pored rock muzike, koju generalnu muziku volite da slušate? Kažemo, kada nam je naporan dan i kada dođete kući i legnete, šta volite? Pa neka
muzika, ambijentalna muzika, ali i starogradska muzika kad je neka zabava i sve ono što zapravo na najbolji način slika iskreno osjećanje. Da li mislite da muzika leči? Sigurno. Da li se vi možda sjećate nekog perioda adolescencije, recimo mladalaštva, kada ste neke prve ljubavi preboljevali, što je muzika dobijenja? Pa nije to baš pitanje adekvatno za mene, s obzirom na to da sam rođen, uzbuđen i taj period adolescencije, verovatno kroz stil muzike koji još uvijek sviramo posle 37 godina, još uvijek da se vozi na svojim krilima. Tako da putujemo i uživamo sa publikom. Mene zanima, kaže da pevači ili generalno ljudi koji se bave muzikom ne mogu da je napuste i da jednostavno za njih penzija ne postoji. Da li vi smatrate? Penzija? Penzija? Kako to zvuči nekako opora. Pa ne postoji penzija, nekako stanje duha, način života, stil muzike koji negujemo i dan danas stojimo iza njega i svaki put su nam sve veće i veće jedra. Nekako kao da nas to uzbuđenje nije napustilo, sigurno neće do kraja. Da li se razmišljao čim bi mogo da se baviš da nisi Muziku. A da li je bilo perioda kada ste možda smatrali da treba da odustanete, da možda niste dovoljno dobri za ovo, pa se nešto desilo i ipak ste... Retko kad smatram, ali uvek pratim svoje osjećanja i nekako ta čula su koliko god je sve neizvesno i nepredvidivo, čula su ta koja nas najbolje vodi. U životu i u ljubavi. Kako divno večer, kada zvezde padaju sa neba, ljudi kažu jednu želju pomisli. Ostajem gde smo sejali svoje, gasili mulj. Pa tamo gdje je bilo uvek. Gdje je publika pronađe, tu se nalazi. Mislim, mi svi pre svega sviramo zato što imamo strast i talent, a onda sviramo za publiku. Publika ima neke amplitude, zavisi od trenda, zavisi od perioda, od vremena, od odrastanja nekih klinaca. Ja od 93. pošto 30 godina slavim ove godine, sam prošao toliko toga i toliko tih trendova da tu više nema realnog odgovora na to. Znači, čovjek mora da nosi muziku u srcu i da svira to što osjeća, a onda ako publika to pronađe i ako veruje u to što ti govoriš i što im daješ putem muzike, onda imaš publiku. Bogu hvala, mi smo napravili 2200 koncerata, što znači da apsolutno smo napravili konekciju sa publikom na nekom nivou koji je meni potreban. Znaš, ja se nisam bavio muzikom da bih pravio karijere, da bih bio popularan. Jednostavno, krenuli smo u klubovima, mogli smo da ostanemo čitav život u klubovima. Ali otišli smo neke velike bine, Bogu hvala, samo zato što smo verovali i volili to što radimo. Su vam nagrade promenile život i hvala vi najbolje? Znate šta, nagrade su u principu samo jedna potvrda da to što radimo neko prepoznaje i da ostavljamo neki trag u vremenu. Inače, ostaće neka naše deci u nekoj vitrini kao neka posveta našim životima i nekim pesmama velike što smo napravili. A najveća nagrada su pesme. Pesme ostaju, one ostaju večno i bit će posle nas. Evo mi dobijamo večeras nagradu za pesmu Da ima nas koja je napisana pre 15 godina. A koja je dan danas najimitovanija rock pesma. Znači, pesme su te koje su važne i koje imaju smisao. Ja sam preboljevao u svoje ožiljke i u svoje pesme. Tako što sam pisao pesme neke i pisao život koji mi je bio važan i koji više nisam imao, verovatno u nekom trenutku ožiljaka. Tako da svaka prava umetnost i svaka prava emocija izlazi iz nekog bola. Ako čovjek suštinski zagazi u sve to, onda i piše i onda ostaju te pesme kao važna posveta. A činjenica da muzika leči, a sad ću vam reći da konkretno leči. Osobe sa posebnim potrebama, deca sa posebnim potrebama se leče uz našu muziku. Mi smo već bili na 5-6 tih nekih terapija, a desio nam se, ispričat ću vam jednu pikanteriju, desio nam se u našem studiju situacija da je došlo dete koje nije uopšte pomeralo ruke 3-4 godine. I na našoj probi uz neku 3. 4. pesmu počela je svirati tarabu. To je bio šok, plakali smo svi u studiju, kako da vam kažem, to samo muzika može da uradi, ništa više. Tako da eto, mislim, kad čovjek piše nešto iz srca, onda verovatno to probija sve te neke oklope i barijere koje su ljudi napravili u životu i onda dodiruje ljudsku dušu. Kad dodire ljudsku dušu, onda je to euforija i erupcija, verovatno.
Sa Jašarom Ahmedovskim sumirali smo utiske posle njegovog prvog solističkog koncerta koji je održan na stadionu Tašmajdan. A kako Jašar ističe, sada sledi drugo poluvreme, jer nova pesma stiže pred Novu godinu. Jašare, dobroveče. Kako je bilo na Tašmajdanu? Da se prisjetimo tog lijepog koncerta koji je zaista obeležio... Da, pa ja sam još pod utiskom zaista svaki dan eto s prijateljima tako komentarišemo. Bilo je zaista tako emotivno što je najbitnije. Pošto prvi je to moj solistički koncert, bio sam jako uzbuđen i tako, ali publika mi je pomogla da odmah se opustim posle druge, treće pesme, tako da zaista će mi ostati u sećanju celog života. Da li je bio neko od kolega ko nije došao, a očekivali ste ga te večeri? Pa nisam očekivao, s obzirom da je bila subota, većinom rade i tako. Mislim, ko je mogao došao, ko nije došao, šta će, to je subota bila radni dan bio. Da li je veća emocija bila kada ste pevali vaše pesme ili pesme vašeg pokojnika? Pa, bile su veće emocije kad sam pevao Ipčetove pesme. Zaista, toliko mi je drago, a i taj koncert sam posvetio Ipčetu baš, tako da su bile velike emocije kad sam pevao njegove pesme. Je u nekom momentu možda i neka suza htjela da se otmene? Pa, inače, ja kad se zaplačem, onda ne bih mogao dalje da pevam, zato sam se suzdržavao i da skrenem nekako pažnju i uspio sam u tome što je zaista sreća za mene. U proteklom periodu dosta se pisalo o odnosu sa kolegama koji više nisu među nama. Kako ih komentarišete? Pa sve najbolje, zaista. Dosta je kolega, sad ne znam na koga mislite, ali svi oni koji su bili moje kolege, ja sam ih voleo, poštovao njihov rad i sa mnogo njih sam se družio i privatno i tako i kolegijalno. To je žalostno zaista, ali to je naša sudbina. Mislim, zna se ovaj ciklus života, kako je dokle, šta, kako neko duže, neko kraće, ali je tragedija kao što je moj brat poginuo mlad i kad neko mlad završi život, to je tragedija. Konkretno mislila sam na vaš odnos sa Šabanom Šaulićem, ali nekako tu su došli su i Goca, došla je i Ilda i nekako odmah se time i demantuje da ste u lošim odnosima. Ne, nikad mi nismo bili u lošim odnosima. Ja sam samo zamerio, eto, znaju ljudi koji prate moju karijeru i zaista mi je bilo drago kad sam video Gocu i Ildu, jer Ildu ja znam kad je bila baš mala i ja sam je vodio na kolače kad je bila mala i tako. I one su mnogo slatke i ona Ilda, baš i znam kad su bile baš klinke i tako. I one su odrasle u prave dame, zaista što mi je jako drago i jako mi je drago što su bile Goca i Ilda na koncertu. Kada se osvrnete na vašu karijeru, da li je bilo onih teških dana kada ste možda želeli da odustanete, kada ste se možda susretali sa nekim situacijama za koje ste mislili da ne možete da ih prepratite? Pa, to ću, mislim, odmah si već asocirala na što. Kad mi je brat poginuo, da, to sam razmišljao, ali eto, tu su zato prijatelji, pa su me nagovarali i tako da treba da nastavim svoju karijeru i tako dalje, tako je bilo. I eto, sada ja i kroz mene vide Ipčeta i što mi je najdraže i zaista sam presrećan kada i dan danas, eto, Ipčet poginuo pre 30 godina skoro, njegove pesme su sada najpopularnije, znači gde god dođemo u regionu, zaista. S druge strane, tu je vaša lepša polovina. Koji su to dani ili godine koji su bili najlepši? Vi ste dugo već zajedno, a opet verujem da je bilo i onih malo teških trenutaka, jer svaki od nas ima i trzavice. Pa mislim, mi moramo da budemo tolerantni ako hoćemo da ostanemo u braku sa voljenom osobom. To je normalno da ima trzavica, to su problemi, pa dođu tragedije, dođe svašta tu, pa se to prebrodi ako postoji ljubav. Ako ne postoji ljubav, to je na startu već osuđeno na propast, tako da, eto, mi smo tolike godine zajedno i zaista, mislim, ljubav je bila uvek tu, ali sada možda je veća ljubav zato što smo mi već toliko godina zajedno i znamo i navike i sve, tako da ja prvenstveno smatram nju za prijatelja, pa sve ostalo. Imamo prilike da vidimo da neke vaše kolege ne mogu da nastupaju u pojedinim zemljama. Da li se vama nekad desilo da su vam negde zabranili nastup? Ne, nisu zabranili. Ja samo mogu da kažem da treba voditi računa, uopšte mi smo umetnici i mi ne smemo da ulazimo u neke crvene linije i tako dalje.
Znači, mi pevamo i to je naš život, svi ljudi znaju čime se mi bavimo i tako treba da se ponašamo. I uopšte, mi čak ne smemo da kažemo za koji klub navijamo, a kamoli neke druge stvari i tako dalje. Mislim, ne smemo, nego možda ćemo povrediti nekog našeg fana i tako dalje. I evo za kraj, da li je ovaj Tašmajdan možda novi početak za neki novi album? Jeste, baš. Pa sada mogu da kažem kao neko drugo poluvreme i tako. Evo sad, baš imam jednu pesmu mnogo dobru, mislim, to ja mislim, pred Novu godinu ću izdati i zaista sam prezadovoljan s pesmom i tako da će biti nešto. Neću biti tu, možda neko drugi bude, neko ko te neće znati kao ja. Da razume. Poštovani gledaoci, toliko za današnje izdanje emisije WhatsApp. A mi se družimo i u vikendu za nama. Naravno, ostanite uz program Red televizije, slušajte Red radio na 93,7 MHz i čitajte Red portal. Prijatno!